Mačka, gledaš šta ima. Trebi. Ajde. Snimam vas. Nek te trebi. Snimam vas, bolje snimak. Evo iščupadla. Snimam vas, sve u redu. Već ti ide 20 sekundi. Šta radi? Ništa, ona sedi i gleda na te. Dobra. Hodi Miko. Dođi. Dođi. Snimam sve vreme. Dođi Miko. Sad kad bude Dođi vam. Monika. Dođi. Dođi Miko. Dođi. Moni. Dođi. Dođi. Monika. Dođi. Dođi, ajde. Moni. Dođi. Ajde. Monika.